Budite humani. I naša naredna priča govori upravo o humanosti. Aktivisti solidarne kuhinje od početka pandemije koronavirusa obezbeđuju hranu i drugu vrstu pomoći socijalno ugroženom stanovništvu. Nekoliko dana u nedelji kuvaju ogromnu količinu hrane koja se zatim distribuira na više punktova u Beogradu gde oni kojima je obrok potreban mogu da preuzmu porcije. Tokom prethodne 4 godine podelili su više od 100.000 obroka. Želja da pomognu ugroženim sugrađanima ujedinila je aktiviste solidarne kuhinje koji su se, kada je to bilo najteže, organizovali i krenuli sa pripremom obroka. Solidarna kuhinja postoji već pune 4 godine i bez izuzetka se srednom subotom i nedeljom u 4 popodne deli hrana na punktu kod Vukovog spomenika. Tu nas ima terenaca koji smo tu da delimo hranu, da se malo tu organizujemo, popričamo sa ljudima i slično. Vozači koji nam donose hranu na punkt, oni takođe raznose namirnice kuhinjama koji tu hranu pripremaju sredom i subotom. 4 godine kasnije, tim ljudi koji broji više od 300 volontera nedeljno spremi nekoliko stotina obroka. Za pojedine Beograđane ovo je jedini obrok koji imaju tokom dana. Sad već par godina u red dolazi oko 200 ljudi. To su ljudi sa različitim životnim pričama, neki su beskućnici, neki su izgubili posao, neki zbog jako male plate i penzije ne mogu da sebi priušte obrok. Zahvaljujući aktivistima solidarne kuhinje koji neumorno rade, bez obzira na vremenske prilike, pomoć je stigla do nekoliko hiljada ljudi. Da bi tako ostalo, potrebno je da budemo humani. Solidarna kuhinja je otvorena za sve ljude koji žele da se uključe u njen rad. Mogu da se uključe kao vozači, kao kuvari, kao terenci koji dele hranu. Mogu da kuvaju sa nama u kući. Znači, nije potrebno da posjedujete neku posebnu veštinu, potrebno je samo da posjedujete volju i želju da se uključite. Ali za one koji nemaju vremena, a takvih je takođe mnogo, mogu uvek da uplate novac na naš račun koji postoji na našem sajtu, na Facebooku. Rad solidarne kuhinje u prestonici finansira se isključivo od donacija fizičkih lica. Stoga od vaše humanosti zavisi da li će vaši sugrađani u novi dan ući sa jednom brigom manje.